I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak iz kompleksnih brojeva gde je potrebno dokazati da je C1 plus C2 konjugovano jednako C1 konjugovano plus C2 konjugovano. Da bismo ovo dokazali, za početak mi možemo da napišemo kompleksni broj C1 kao da je X1 plus i Y1. C2 ćemo napisati da je x2 plus i y2. A čemu bi bilo c1 konjugovano? c1 konjugovano je isto kao i c1, s tim što ovde između realnog i kompleksnog dela umjesto znaka plus stavljamo znak minus. Dakle, ništa specijalno, ništa strašno. Dakle, bit će x1 minus i y1. Ovo je greška mala. C2 će takođe biti ovde opet umesto plusa, znači C2 konjugovano je x2 minus i y2. I sada, kao u većini zadataka gde radimo dokaz, počnemo od jedne strane i dokažemo da je jednaka drugoj. Recimo, ovo neka bude leva strana jednakosti, ovo neka bude desna. Pođemo od leve strane, dakle leva strana jednakosti jednaka C1 plus C2, sve to konjugovano, da je dalje jednako i sad ću ja krenuti polako da zamenjam. Dakle, umesto C1 ću pisati da je to X1 plus i Y1 plus, umesto C2 pišemo X2 plus i Y2. I ovu crtu za konjugovano stavimo, to je sada dalje jednako. Vidite, kad mi pišemo kompleksne brojeve, ovde su im odvojeni realni i imaginarni delovi svuda. A ovde je malo, da kažemo, neki džumbus, gde imamo čas, neki realni čas, imaginarni deo, pa ću ja lepo da ih raspišem tako da budu realni delovi jedan pored drugog i imaginarni delovi jedan pored drugog. Znači, realan deo je ovde x1 i plus x2. Znači, napišemo da x1 plus x2 plus i napišemo sad jedan pored druga ove konjugovane delove, znači y1 plus i y2, sve to opet konjugovano, to je sada dalje jednako, x1 plus x2, dobro, to mogu u nekoj zagradi ovako stavim, da bude lakše uočljivo, a ovde iz ovog kompleksnog dela mogu da izvučem zajedničko i, i kad iz i y1 izvučem i ostane y1, a kad iz i y2 izvučem i ostane y2. Dobro, to je sada dalje jednako. Mi smo ovde videli kad imamo neki kompleksan broj, da je između realnog i imaginarnog dela znak plus, a kada ga konjugujemo da se odjednom pojavi minus. Isto to imamo i ovde, dakle imamo ovde ovaj deo koji je realan, gde nema to i, imamo ovaj deo koji je imaginaran i između njih je znak plus. Znači, ako mi hoćemo da skinemo ovu konjugovanost, odnosno ovu crtu iznad, znači umesto ovog plusa ćemo krenuti da pišemo minus. Znači, to će dalje biti jednako x1 plus x2. Umesto ovog plusa pišemo minus. I y1 plus y2. I time što smo umesto ovog plusa napisali minus, gubi se, da kažemo, konjugovanost, odnosno ova crta gore. To je sada dalje jednako. Sada opet želim da ih rastavim. Oslobodit ću se zagrade x1 plus x2. Ovde sa minus i množimo y1 prvo. Pa onda sa minus i množimo y2, dakle bit će minus i y1. Minus i y2. To je sada dalje jednako. Sad želim da grupišem x-ove i y-ove. Znači želim da grupišem ovo x1 i minus i y1. I želim takođe da grupišem, može to i u zagradi da bude, ova dva preostala, realan ovaj deo x2 i njemu odgovarajući imaginarni minus i y2. I da vidimo sada čemu je to dalje jednako. Ako bacimo pogled na početak ovog zadatka, mi smo uzeli
slova, odnosno promenljive za C1 konjugovano, X1, Y1 i C1 konjugovano nam je dakle X1 minus i Y1, a to je u stvari ovo ovde. Znači ovo je C1 konjugovano. Prepisujemo ovaj plus, a šta nam je ovo ovde? X2 minus i Y2 nam je zapravo C2 konjugovano. Znači to je sada C2 konjugovano, a to je zapravo desna strana ovog našeg dokaza i to je to što smo zapravo i trebali da dokažemo. To je to što se tiče ovog videa, nadamo se da zadatak nije bio težak. Mi se uskoro vidimo sa novim videima vezanim za kompleksne brojeve, a do tada pozdrav i sve najbolje.